U okviru takmičenja volontera Crvenog krsta, Policijsku upravu Subotice, saobraćajne policije, Savez za bezbedno saobraćaj, Agencija za bezbedno saobraćaj organizovali su akciju Veži pojas, sačuvaj život, gde na jednom od poligona može se vidi trenažer na kome deca, učesnici i ostali građani mogu da isprobaju i da vide značaj pojasa u saobraćajnim nezgodama. Prilikom spašavanja lica, odnosno smanjenja posljedica u nastanku saobraćajne nezgoda, tamo se nalaze i pijene naočare koje služe da bi se građani uvideli opasnost od alkohola prilikom učešća u saobraćaju. Odeljenje saobraćajne policije napravi jednu simulaciju mesta saobraćajne nezgode na kojem se vidi kako se obeležava i vrši uviđaj saobraćajne nezgode. Vrši uviđaj saobraćajne nezgode, oprema za kontrolu i regulisanje saobraćajne nezgode, tu je radar, tu je motocikl, alkometar i isto to pokazujemo deci, učesnicima koji su naša ciljna grupa i građanima, znači da vide koliko znači bezbednosti saobraćaja u ovoj akciji. Hvala. Nema čemu.